Pozdrav narodi i dobrodošli u još jednu epizodu naše emisije o vedskoj astrologiji. Napreduje ovaj serijal o vladarima po poljima i stigli smo do vladara šestog polja, do famoznog vladara šestog polja. U čemu je ovdje glavni problem? Šesto polje je duštana polje, razumete, što znači da donosi ono što je loše, razumete, u živote ljudi. Šta ono donosi? Donosi hronične bolesti, donosi bolesti generalno. Donosi prepreke, neprijatelje, probleme. To je polje svakodnevnog rada. To je polje neprijatelja, razumete. To je polje situacija gdje mi moramo da se borimo i da se dokažemo. To je polje sudskih sporova, razumete. I kad ode na ascendent ili bilo koje drugo polje, ono prenese tu svoju energiju, koja je u načelu loša. Sad, postoje neka pravila koja morate da znate vezano za vladara šestog polja i generalno za funkcionalnog zločinca. Šta znači biti funkcionalni zločinac? Funkcionalni zločinac je planeta koja svojim glavnim znakom, to jest multrikon znakom, drži jedno od duštana polja, znači 6., 8. ili 12. Treće polje, i ono se kao smatra nije duštana, nije baš da nije, ali ono je isključeno iz ove grupe, razumete. 6., 8. i 12. su zla polja, razumete, u tome je poenta priče. Što znači da planeta mora da ga drži svojim multrikon znakom. Sad, ukoliko planeta ne drži to polje svojim multrikon znakom, nego drži polje svojim sekundarnim znakom, ona se ne smatra funkcionalnim zločincom. To odmah da znate. Govorio sam ja u prethodnim epizodama o tome. Međutim, svejedno ona će donese delimično loše rezultate iz prostog razloga što ona sa sobom prenosi negativnu energiju tog polja, u koje god polje da ode. Sad, postoje izuzeci. Izuzeci su sunce i mesec ukoliko postanu vladari 8. polja. Oni se ne smatraju funkcionalnim zločincima. Da, i oni će delimično da budu loši, ali ne isto kao kad bi bili vladari 6. ili 12. polja. Postoji još jedna situacija, a to je da ukoliko je planeta vladar ascendenta, čak i ukoliko je u duštana polju, razumete, njen glavni znak, ova planeta ne može da bude funkcionalni zločinac za sopstveni ascendent. I zlo koje ona čini kao vladar duštana polja je puno manje, razumete, nego u bilo kom drugom slučaju. Vidjet ćete, to je slučaj za Marsa i za Veneru, razumete. Takva situacija postoji gdje Mars i Venera jednostavno ne mogu da budu funkcionalni zločinci, znači za taj ascendent. To vam je slična i situacija i sa Saturnom u nekoliko situacija Saturn tako nešto hoće da uradi. Ali kaže vam generalno šta hoće da vam uradi recimo vladar šestog polja na ascendentu. Pa hoće recimo da osobu uvali u dugove, razumete. Sad ti dugovi mogu da budu za dobro, mogu da budu za loše. Onda, isto tako, vladar šestog polja hoće osobi da dovede neprijatelje u život. Znači, jedna je situacija kad imate vladara ascendenta u šestom polju. To znači da je sama osoba konfliktna i da utrčava u sporove i u probleme. A u ovoj situaciji osoba ne može da pobegne od sporova i problema koji dolaze njoj samoj, razumete? Isto tako, ovi ljudi relativno često imaju kućnog ljubimca, zato što šesto polje predstavlja kućne ljubimce, recimo i ovdje imate kućne ljubimce koji stalno pronalaze vlasnika u ovom čoveku. Znači njemu, tipa čuvao je mačku 6 godina, ona je uginula, razumete, njemu automatski utrčao pas u život, razumete, sreo ga je pored puta, sažalio se i pokupio ga da ga sačuva, razumete. Mada, ovo su možda najblaže strane ovog polja, razumete. I onda jedna preporuka ljudima koji imaju problem sa vladarom šestog polja, da stalno imaju kućnog ljubimca, zato što će ta energija onda da bude blago mutirana, razumete, ublažena kroz kućnog ljubimca, kroz brigu o kućnom ljubimcu. Onda ovo obično znači da ovi ljudi recimo sa lakoćom pronađu posao. Zašto? Zato što šesto polje predstavlja naš svakodnevan rad, svakodnevne radne aktivnosti, životne aktivnosti, rutinu našu koja je direktno povezana sa našim fizičkim telom, sa nama samima, razumete, sa našom individualnošću. Pa stoga
se kaže da ovakvi ljudi jako lako pronađu posao ili jako brzo promene posao, razumete. Doslovno posao dolazi njima sajma, njima se posao nudi, njih traže za posao, bez obzira čime konkretno da se bave. Što vidite sami, znači ovaj položaj najčešće jeste, ali ne mora da bude krajnje problematičan. Šta je bitno da znate ovde? Pošto govorimo o bolestima, govorimo o pravnim sporovima, setite se mojih epizoda astrologije i zdravlja i setite se drugih epizoda gde sam pričao na koji način astrologija posmatra ta pitanja, da ne biste dolazili do nekih blesavih zaključaka, razumete. Znači astrologija ima svoje mesto, ali kad se radi o pitanjima kao što su druge struke, razumete, kao što su medicina, pravo i šta ti ja znam, tu poslednju reč ima medicinski radnik ili pravni radnik, u koje god priči da ste. Onda, ili ekonomija, šta god da je u principu. Znači, astrologija služi da pomogne, ne da nadjača glas stručnjaka po pitanju neke određene struke. Onda, šta konkretno ovde hoće da vam urade planete? Šta konkretno planete, recimo, na koji tačan način hoće da mutiraju ovu energiju, razumete? Pa tako, ukoliko imate sunce kao vladara šestog polja i to sunce ode na ascendent, ovde znači da osoba se nije lepo slagala sa ocem ili da se generalno ne slaže sa ocem. Otac je možda previše autorativan. Otac je možda neko ko sad iz dobre namere želi da pokaže onu mračniju stranu života svom potomku da bi bio spreman da uleti u život, da se sposobnije suprotstavi neprijateljima, da spremnije dočeka životne prepreke. Ali generalno odnos između ovog čoveka, vlasnika horoskopa i njegovog oca ovde pati. Isto tako, mogla bi stvari da bude gora ukoliko ovo sunce pod pritiskom Saturna ili nekog drugog malefika, otac bi mogao da postane nasilan, razumete, da povređuje ovu osobu. Sve sa nekom tom idejom da ga čini spremnijim, razumete, osposobljava ga za život, ali zapravo, na kraju se sve svodi na povređivanje. Ovaj otac bi mogao da bude prilično nesiguran u sebe i da onda, zbog toga, pod izgovorom da sprema ovu osobu za životne prepreke, za životne probleme, postane nasilan. Ili generalno loš čovjek. Ali u principu ne mora da bude. Ukoliko je ova situacija sama, sunce nije oštećeno na vamši i kako se zove, imate neki uticaj benefika, ovaj otac bi zapravo mogao da bude neko ko je jako strog, ali ko će sutra dan da stane za svog sina ili svoju ćerku kako bi je zaštitio ili ga zaštitio, razumete. Znači, ne morate da posmatrate stvari strogo negativno, jer horoskop je živa stvar, mnogo široka slika, razumete, ne možda uhvatite, kažem, jedan detalj i da zaključite na osnovu toga sve. Tako stvari ne funkcionišu. Ukoliko imate ovde mesec kao vladara šestog polja, govori o tome da je majka možda pravila probleme ovoj osobi. Isto tako i sa mesecom i sa suncem može da se desi da se otac ili majka zadužio, razumete, pa da onda sin ili ćerka moraju da vraćaju dugove svojih roditelja. Isto tako, recimo, sa mesecom može da se desi da ova osoba ima problema na poslu, da ima emotivnih problema na poslu, da ima da trpi psihološka opterećenja, razumete, da se jako lako razbesni, da zbog toga može da pati i zdravlje isto. Znači, generalno ove osobe je jako opterećen, razumete. Ova osoba sve stvari prima k srcu. Zapravo, ovi ljudi jesu jako intelektualni, razumete, ali previše primaju srcu, previše im udara po emocijama, i to može da bude glavni pokazatelj zašto je ovaj položaj loš. Onda, šta se događa sa Merkurom? Ukoliko je Merkur vladar šestog polja znakom Gemini, odmah znate, kapirate, ovo nije funkcionalni zločinac, ali svejedno radit će delimično loše. Ova osoba bi mogla da bude jako dobar planer, razumete, kojoj dođe
dug u život, zaduži se, ali ona, maksimalno se potrudi da taj dug iskoristi i napravi neki biznis od tog duga i na kraju, taj dug želi da vrati. Znači, ovakvi ljudi bivaju dobri planeri, ali stalno moraju da dilaju sa neprijateljima, sa životnim preprekama, sa dugovima, premošćavaju, dugove, ulaze u sudske sporove, oni se bore, razumete, oni plivaju u toj igri, ali nikako ne mogu kompletno da se oslobode tog načina života. To je ono što je problem. Ovde Merkur nije loš, ne govori on loše, ali opet će doneti, faktore šestog polja ovoj osobi u život. U tome je problem. Onda, šta se događa sa slučajem da je Merkur, vladar šestog polja znakom Virgo, ovde već gora situacija, ovaj Merkur je u fulu funkcionalni zločinac za ovaj ascendent i ovde se radi o tome da osoba ima problema sa bučnim ljudima, sa ljudima koji bi želeli da je ponize, razumete, sa ljudima koji bi želeli da je uvrede. Ovde isto tako može se desiti da ova osoba, trpi uvrede časti, pa da mora, da ulazi u sporove kako bi se odbranila, razumete. Ovo je jedna opšta buka u životu. Ovi ljudi možda ne trpe fizičko nasilje, ali veoma često se desi da trpe psihičko nasilje, razumete, i onda jednostavno moraju da se bore sa ljudima koji ih povređuju na jedan takav način. Onda, kažem opet, generalno preporuka za ljude koji imaju problema sa vladarom šestog polja jeste kućni ljubimac, jer kažem, on ublaži tu negativnu energiju šestog polja. Ukoliko je Venera vladar šestog polja svojim znakom Toros, ona odlazi na ascendent u znak Sagittarius. I sad ovde šta se događa? Ova osoba ima malo krute poglede na život, razumete? I zbog tih krutih pogleda na život ona ulazi u sukob, sa ljudima oko sebe. Možda ima, neke, šta ja znam, možda ima neka jako striktna pravila po pitanju religije ili po pitanju društvene ideologije, ali ljudi oko nje ne žele da slede tu ideologiju ili barem ne ta pravila koja ovakva osoba želi da nameće i onda ta osoba ulazi u sukob sa ljudima oko sebe. A ukoliko je Venera vladar ovog šestog polja svojim znakom Libra, ona odlazi na ascendent u znak Toros, ovde je situacija recimo puno bolja. Ovde je Venera u stanju od neprijatelja da napravi prijatelja, od duga da napravi pare, od recimo životnih prepreka i životnih problema da napravi korist. Ovo je zapravo jedan jako zanimljiv i jako lep položaj i tu se sreće ono pravilo da za taj ascendent Venera nije funkcionalni zločinac i ako je vladar šestog polja svojim multikom znakom. Zašto? Zato što je ona vladar ascendenta svojim znakom Toros. Tu je jedno to astrološko pravilo koje pomaže da se vidi jedna malo drugačija situacija nego što je to uobičajeno u horoskopu. Onda, šta se događa ukoliko imate Mars kao vladara ovog šestog polja svojim znakom Eris, znači imate istu situaciju kao malo pre sa Venerom i ovde je situacija da ljudi postanu jako preki, da postanu spremni da reaguju u sekundi, razumete. Jako su i defanzivni i ofanzivni, agresivni ljudi. Spremni su da zaštite svoje, ali isto tako su spremni u trenutku da reaguju i da pređu u napad. Ovo je jedno jako napeto stanje i može da govori o vojniku, policajcu ili generalno čoveku koji je spreman sad za sad, znači da krene u borbu. U slučaju da imate Marsa kao vladara ovog šestog polja svojim znakom Skorpio, onda imate malo drugačiju situaciju. Ovde Mars nije funkcionalni zločinac na pravi način, ali nije da nije. Nosi ovu energiju šestog polja. I onda na ascendentu on dođe u znak Gemini, razumete? I onda šta je opasnost za ove ljude? Advokati, pravnici. Ovakva osoba nikako ne bi trebala da ulazi ni u kakav kontakt, ni u kakav, ne daj Bože, sukob sa pravnicima, sa advokatima, sa vojnicima u kravati, ajde ih nazovemo tako.
Zašto? Zato što se tu kriju opasnosti za ovu osobu i probleme koje bi ova osoba mogla da ima kroz život. Znači, tako nešto treba paziti ovdje. To je jednostavno jedna preporuka. Onda, šta se događa sada sa Jupiterom? Jupiter, ukoliko postane vladar ovog šestog polja svojim znakom Sagittarius, on jeste funkcionalni zločinac za ovaj horoskop. Ali ne zaboravite jednu mnogo važnu stvar. Jupiter i Mesec su najbolji prijatelji. I on sada na ascendent odlazi u znak Cancer, razumete, gdje je on ujedno i egzaltiran. Ova osoba je također u stanju da napravi prijatelja od neprijatelja. Mada ovoj osobi šta može se desiti? Može se desiti da neko krene sa namjerom da je uništi, da je povredi, da je upropasti i onda jednostavno oprosti toj osobi. Razumete. Onda proradi taj neki sentiment između njih dvoje. Ili postanu prijatelji. Možete si da postanu čak i ljubavnici, razumete. Sa ljudima koji su im do juče bili neprijatelji. Takva situacija može da se vidi ovdje. Ovo je u načelu, ajde da kažemo, loše, ali nije loše, razumete. Ovdje stvari mogu da izgledaju jako problematično u jednom trenutku, već u sljedećem trenutku da se pretvore u nešto sasvim drugačije. Onda, šta se događa ukoliko je Jupiter vladar ovog šestog polja svojim znakom Pajse, razumete, onda bi ova osoba valjalo da se kloni političara. Zato što ljudi koji se bave politikom, pogotovo recimo ukoliko su, ili recimo, znate šta možda bude, mogu da budu savjetnici na polju ekonomije. Ovakvoj osobi može se desiti da im ljudi savjetuju da uđu u neki posao, da krenu da se bave nekom određenom delatnošću i možda da uzmu kredit za to isto i da ih ti isti prevare. Tako nešto može se desiti ovakvim ljudima i oni bi valjalo da beže iz ovakvih situacija, razumete, zato što se tu kriju potencijalne opasnosti po njih. Onda, šta se događa ovdje sa Saturnom? Saturn, ukoliko postane vladar šestog polja svojim znakom Capricorn, ovakva osoba bi mogla da ima problema sa državnim aparatom, sa vlašću, razumete. Tako da ovakva osoba, ukoliko namiriše da bi ono što radi moglo da izazove revolt državnog vrha ili generalno tog državnog aparata, što dalje od tog posla, što dalje od tog delanja. Zašto? Zato što se ovoj osobi opasnosti primiču sa te strane, razumete, i tu bi mogla da nadralja. Ukoliko Saturn postane vladar ovog šestog polja svojim znakom Aquarius, razumete, ovdje sad veće su šanse da Saturn u život ove osobe dovede hroničnu bolest, razumete. Ali šta Saturn ovdje hoće da uradi? Saturn ovdje hoće ovu osobu da uvede u dugoročan dug. Razumete, što uopšte ne mora da bude loše. Može se desiti jednostavno da osoba uzme povoljan kredit za stan, period otplate tipa 20 godina. Da, to je taj dugoročan dug o kome govori Saturn. Ali da taj kredit zapravo u načelu bude povoljan i da ova osoba bude zarobljena u kreditu tih 20 godina, on na kraju dobije taj stan koji je htjela, razumete, za sebe. Toliko o tome, znači ovdje smo govorili o vladaru šestog polja na ascendentu i šta ovaj vladar može da sve proizvede. Vidjeli ste da stvari nisu uvek loše, generalno nisu ni dobre, jer radi se o duštana vladaru, ali opet kažem da biste mogli da stvorite neku pravu sliku, morate baš pažljivo da sagledate situaciju u nečijem horoskopu, jer nekad može se desiti da stvari budu toliko očigledne, ali zapravo zbog neke sitnice da totalno promene stvar. Toliko o tome. Vidimo se sutra. Ćao se.